Dobrodošli u 5 minuta joge. Ja sam Nela, a ovo je kratka vežba disanja za trenutke kada nam je pun, a oči umorne od previše gledanja u ekran. Možemo je raditi tokom kratke pauze na poslu ili kad god nam je potreban predah bez napora. Namestimo se u udoban sedeći položaj. Nežno zatvorimo oči ili samo spustimo pogled. Zapazimo koliko energije odlazi na gledanje, fokusiranje, obradu informacija. U narednih nekoliko minuta ništa ne traži našu pažnju. Nema ničega na što treba da se fokusiramo. Možemo samo da primetimo da se disanje već dešava samo od sebe i dozvolimo da dah ostane u pozadini kao tihi ritam koji ne moramo da pratimo. I dok sedimo ovako, vidimo da li udah može da bude tih. Izdah pustimo da bude malo mekši. Ne pokušavamo da dišemo duboko. Ne forsiramo ni udah ni izdah. Samo dišemo malo lakše, malo tiše. Možda primetimo da se dah nežno širi kroz gornji deo grudnog koša, u bočne strane rebara. I pustimo da i to bude lako, bez napora. Pred kraj izdaha možda zapazimo da se javlja mala pauza. To nije nešto što treba da svesno stvaramo ili zadržavamo, već samo trenutak kada telo ne mora ništa da radi. Neka taj trenutak bude dovoljan. Ostajemo sa ovim osjećajem još nekoliko trenutaka. Ne postoji ništa što treba da uradimo, ništa da popravimo. Samo sedimo, dišemo, upravo onakvi kakvi smo. Sada ponovo usmerimo pažnju na to kako se dah kreće u svom prirodnom ritmu i zapazimo kako sada osjećamo svoje disanje i kako osjećamo svoj Kada god smo spremni, trepnemo nekoliko puta, lagano otvorimo oči ili ponovo ufokusiramo pogled. I onda ovaj osjećaj smirenosti i tišine ponesemo sa sobom u ostatak dana.
Hvala što ste mi se pridružili u ovoj vežbi disanja.